Himnom Svetom Savi počela je proslava školske slave u Vrnjačkoj gimnaziji. Prigodan program koji su gimnazijalci pripremili sa svojim nastavnicima bio je posvećen prvom srpskom arhijepiskopu i prosvetitelju koga slave sve obrazovne ustanove u Srbiji. Sveti Sava, dragi moji, je kao plamen koji neprestano gori u kandilu duše srpskog roda i on treba neprestano da gori i treba da nam bude svetionik i naš putovođa kuda trebamo da idemo. Uvek je bilo raskrsnica i naš narod se često nalazio kroz istoriju upravo na tim raskrsnicama birajući puteve kuda i kako da krene. Nekako Boži promisao i Sveti Sava uvek bio tu da nam pomogne da izaberemo pravi put. Neka bi bio od sada nama na pomoći i našoj deci da porastu dobri i čestiti ljudi, da steknu sva ona neophodna znanja da sutradan vode našu državu, vode naš narod, da budu bolji ljudi nego što smo mi bili. Neka vam je srećan slava, neka ste Bogom blagosloveni, živi, zdravi bili. Amin. Među gostima Vrnjačke gimnazije i ove godine su bili predstavnici lokalne samouprave i ustanova kulture sa kojima škola uspešno sarađuje. Domaćini se nadaju da će sledeću školsku slavu ponovo zajedno proslaviti u novoj zgradi. Nije to materijalno najvažnije u našem poslu, ali dobri uslovi za nas su dobri uslovi za naše učenike i za sve nas. Ono što je za nama, na nama sada i u budući jako važno. Mi smo generacije koje sada radimo sa mnogo mladim generacijama, sa novim generacijama koje su više usmerene nekim savremenim tehnologijama. Međutim, sve one ljudske vrednosti i savremene tehnologije ne smiju da ponište. Ono što mi radimo, mi ih obrazujemo. I rekli smo više puta, obrazovanje nije ono što mi njima prenosimo. Obrazovanje je ono što će oni zadržati kada izađu iz škole i zaborave ono što su učili u školi. Ali na nama je uvek tu da njima pokažemo šta je znanje, a šta je neznanje. Šta je istina, a šta nije istina. Šta je kultura, šta je nekultura. Šta je vaspitanje, šta je nevaspitanje. I ako svako od nas zagrebe malo i udeliću sebe, nađe snage i vere i nade i prenese budućim generacijama nešto od onih ljudskih vrednosti, ovaj svet će opstati i postojati i dalje kako ih treba da postoji. Kolačar školske slave u gimnaziji ove godine bio član opštinskog veća Saša Grković, koji je dužnost predao nastavnici Biljani Marković Kraguljac. U dubini noćnog mira